prošle nedelje je imenovan za rektora Austrijskog muzičkog društva. U to ime ćemo večeras popiti i u to ime čestitamo. Da. Gospodo... Pa izvolite, izvolite, poslušajte se raki onda. Ali, Vuk, tu kad ste gdje si? Pa ste slavi mutići A, ja, oprosti meni starcu i jarcu životarcu. Slavimo i knjigu poezije naše mlade poetese, štampano u prošloga mjeseca u Zemunu. Aferin Milice, aferin Frankl. Kruse Krusedola, ljubio sam Krusedolke najlepše. Izvolite, izvolite, lepe gospodice višnje, slatke, slatke, a pomalo i kiselkaste. Izvolite, višnje, lepe dame, jeftino damo, samo da prodamo. Slatke pa malo kiselkaste, tamno višnjeve boje. Izvolite, izvolite, i... Višnjičica rod rodila, višnji, višnjičica rod rodila, od roda se salomila, od roda se salomila. Ja znam da vas dve pričale o momak. Muti, da čujem, Cicilinchen, ima verenik. Ha? Vidim, ima! Ima! Milice, ne znam čemu to pitanje. Jesu li moje pesme dobre, odgovorite mi. Kažem vam, pisao sam o tome. Niste, niste, pisali ste o tome da sam se hrabro ostavila varjače i latila knjige, a ne da su mi pesme dobre. Vuk je umro, a da nije pročitao ni jednu moju pesmu. Frankl mi je govorio da treba da pišem o ljubavi, a ne o carevima, a Nenadović mi posvetio pesmu, utešnicu, tešeći me da još neko čita moje pesme.